Mastermind. Ok ljudi, evo nas u drugoj partiji, odlučili smo da igramo Skywars 2. Znači, a u trećoj partiji će biti Skywars 3. Samo da me ne obali. Idemo u centar, a? Pa da. Samo ova baklja me nervira. Nemam nikakve stvari. To je najbitnije. I meni dole često vidim, aha ima dva. Ok, Ender Perla, jeee. Ja imam 3 često. I ja. E pa nemam Ender Perla. Imam ja. To je kao da imamo zajedno. Samo da napravim... šta da napravim, samo da napravim. Ok. Da se nekome ovdje dođe do mene. Ok, ljudi me gađaju uopće da me ubiju. Sam s koje strane. Aha, tamo. Sad ću ja da dođem do tebe. Čekaj. Da li imam grudve? A? Nemam grudve. Eto, ovo li si ti gradiš? Ne. Zašto gradi obavlja? Imam grudve, sad ću da probam ovog ovamo. Opa, pa, jes, upalim! To! Probam. Yes. Ja da napravim dijamantski mač i krećem na centar. Kad budeš na centar, kažem ja imam Ender Pearls. Dobro, čekaj. I fale mi boots. Imam i pol, sad ću pokušam onaj tamo. Ovaj me gađa. Ti reci kad prediš preko centra. A, to će biti teško malo. Pazi samo da te ne opale. Pa ja gledam. Hoćeš ja da dođem na centar, a ne mogu. Skočio, demo ti. Padni! Jao, za koliko? Kraj, ima, okej. Samo da se neko ne došlepe do mene, vamo bit će ekstra. Ja sam na centar. Evo dolazim, bacam Ender Perlu. Da se ga fulo. Vidim ti Ender Perlu. Gdje si? Pazi vesa. Vega vamo neki lik. A lik. A, ovo si ti, ja te udarim. Vega neki, brže. Idemo. A ne! Čekaj me, Ne možemo da mi pobegne. Ja, sačekaj. Udari me. A, ne mogu. Udarim to, Voli ga, jes. ne, sad ću umri. Neću. Ne mogu se. Evo ga. Sad fali još neko da dođe da me ubije. Odnašao se, ovdje imam nešto što je nepotrebno. Koliko treba napitak više? Ovdje imam bolje ove helanke. Ne znam koliko treba napitak. Ostali smo ja i ti, To je dobar fight, 1-1. Samo jebi ga. Samo da izjednačimo. Da znaš šta sam sad našao, brate. Enchantovano? Ne, Golden? ali ovo bolje od Enchantona. Kako? Ali ozbiljno. Ko šta si našao? To pogledaj. Vidim. Ja ću ti nekog dio okolo tebe. Daj neko golden apple. A? Daj neko golden apple, daj bar jedan. Pa nemam. A, Imam samo 2. pa daj jedan. Evo ti oba 2. Šalim se, imam 3. 3 imam stvarno. Dođi Ok, daj dve. jedan. Gde? Skačem. Dajte, dođi vangu. A ovi nađi sad čekao, oni me spavnove, ja i ti se odigrao. Jedi, kaži kad si spreman. Pa pravimo ring ili? No ne, krećemo. Ok. Samo da stavimo ovdje golden apple, speed.
fishing rod, pa... Ok, samo čapskom da pobacamo ove stvari. Ovako. Stani, je. Nemam... Ajde, kaži kad si spreman. Ok, može. Ne. Dođi. Opa. Ne, ej. Nismo dogovorili. Ha? Nismo se tako dogovorili, ej. Ej. Stani. Stani. A, šta nisu? Stani bre, ej. Pa nema stani. Čekaj. Sad da te potrebi malo guzmom od stani. Dođi. Ne, otvori čest. Ubio si me, nema se. Opa. Ne. Ne. Ball spam. Dođi. Umri. Mrtav si. Odakle ti strele više? Ej. Imam još malo. Daj streli. Imam još 6. Aj pa. Ha? Ubio si me. Dobro. Ljudi, vraćamo se kad odemo u Skywars 1 i pozdrav. I ljudi, evo nas u Skywars 1, ja sam uzeo kit, kao što vidite već sam full iron. Ovo frame dropovi, ok, imamo to na C, 2, 3, listam cijel mi ne treba, vidite stick, mi ne pravi. I tu imamo samo po 2 česta, šta mi još tu treba? Stick sam rekao, to ću da uzmem, to, drva, ok, vidim nekog lika, a nemam strela. To je loše. Da napravim crafting tablu. Ja samo jedan čest. Kaj nemaš? Samo jedan čest. Ja imam 2. Sam da uzim hranu. Imam i hranu, ljudi, bacam. Ok, sad idem na ovog lika ako me utepa. Ko ima ender perle? Vidite se fajtaju. To, yes. Ovo neće da lipa. Nisi mrtav? Ne. Ja imam samo jedan čest. Daj ga dole bre. Daj neki mač. Dobro, okej. A nemam... Ja samo palim obali. Ovaj lik izgleda mi nema hranu. A nemam ja. Ima grudve. Imam ja. Ču. Aj team mi se, please. Aha. Pobeži. Ima ender perla, super. Oh yes. Dođi do mene. Čekaj, imam ender perla, sam da ovom budu lika. Padni. Kaži mi da si živ.
Jesu. Samo mi koja su ostali. Baci mi poviše. Ubio sam ga. I ubio me. Ja... What the fuck? Ubio sam isto jednog lika i ostali smo... Ovo je pobjeda! Yes! I ljudi, to je to što se tiče ove epizode, nadam se da ste svidjela. Ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj. Ćao!